Prvo što ću raditi, opraću 2 kg paprika. I zatim ću oprane paprike očistiti od peteljke i od semena. Evo ovako, sve lepo očistimo i tako ću odraditi sve paprike. Paprike sam očistila i sada ću iseckati na listiće 2 čena belog luka. Isekla sam na listiće 2 čena belog luka, njih ću dodati u šerpu i dodat ću 1,5 litara vode. Zatim ću dodati 250 ml ulja, 100 ml 9% sirćeta, zatim 2 kašike soli, 5 kašika šećera, i bibera u zrnu po ukusu. Šerpu sa prelivom stavljam na šporet, uključit ću i sačekat ću da preliv proključa. Dok čekam da preliv proključa, paprike ću iseći na filete. Idemo na polovine. Malo očistite ovo semenke što ima i tako ćemo odraditi sve paprike. Evo, preliv je proključao i sada ću spuštati papriku unutra da se obari 1-2 minuta. Evo, stavljam papriku, vidite da je paprika malo ohladila preliv, sačekat ću sada da proključa i od tog momenta računajte 2 minuta da se bari paprika. Evo, voda je provrela i sad čekamo 2 minuta. A za to vreme pripremila sam tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I evo, nakon 2 minuta vi naravno proverite paprike. Ne treba da se skuvaju, nego da se obare, da budu savitljive, da bi se lakše ređale u tegli. I sada ću ih odmah spuštati u teglu. I evo, napunila sam jednu teglu. Njih ću ostaviti ovde i dalje stavljam ostale paprike u preliv da se bare. I evo, posle 2 minuta još jedna tura paprika je gotova. Njih vadim i stavljam u tegle. I evo, napunila sam tegle sa paprikama i sada ću ih preliti sa prelivom. Vidite da preliv još ključa, znači sa vrelim prelivom punite tegle. Ovako skroz da prekrije paprika. I zatim idemo sledeću teglu. I evo, teglu sam napunila i sada ću ih zatvoriti sa čistim i novim poklopcima.
To je veoma bitno kada pravite zimnicu. Dobro zategnete i nema bojazni da će se pokvariti zimnica. I ovako pripremljenu zimnicu prekrijete sa frotirom i ostavite da se postepeno ohladi. Nakon toga nosite na tamno i hladno mesto da čeka zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 2 kg paprika i sada idem da ih operem i očistim od peteljke i semena. Paprike sam očistila i sada ću paprike osušiti. Možete ih ovako osušiti sa krpom ili ostaviti da se one postepeno same osuše. Zatim ovako osušene paprike ređam u pleh koji sam obložila papirom za pečenje, a pre toga uključite rernu da se dobro zagreje na 200 stepeni. I sada paprike nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni. I sada paprike stavljam u rernu, bliže gornjem grejaču i temperaturu pojačavam na 250 stepeni i pečem ih 10 minuta. I evo nakon 10 minuta pečenja paprike izgledaju ovako, samo su malo ovako pecnute i treba da omekšaju. I sada ću ih staviti u šerpu. Paprike ću poklopiti s poklopcem i ostaviti ovako još pola sata da odstoje da lepo omekšaju. Dok paprike stoje, iseckat ću jednu glavicu belog luka, ovako na listiće. Iseckala sam beli luk i sada ću iseckati 2 vezice peršuna. Iseckala sam peršun i beli luk i sada ću pripremiti preliv. U jednu šerpu sipat ću 2 litre vode. U vodu dodajem 4 kašike soli i 400 ml 9% sirćeta. Pa ću ovo sve promešati. Pripremila sam tegle i sada u svaku teglu stavit ću po par zrna bibera. I sada ćemo ređati paprike u tegle. Ovako pritisnete i sabijate. Ćemo staviti još jednu. Zatim stavimo belog luka, peršuna i onda opet stavljamo papriku i tako ređamo sve redom dok ne napunimo teglu. Opet malo belog luka, malo peršuna, pa paprika. Opet odozgo malo belog luka, malo peršuna i ovako treba da izgleda tegla. I punimo ovako sve tegle. Sada ću obrisati vrhove tegli. I sada ću svaku teglu napuniti sa prelivom. I sada ću zatvoriti tegle sa čistim i novim poklopcima.
I ovako pripremljene tegle odnosim u hladnu rernu, uključujem rernu na 90 stepeni i ostavit ću da se pasterizuje 90 minuta. Nakon toga isključite rernu i ostavite da se postepeno ohladi u rerni. I evo kada su se tegle ohladile u rerni, sada ih nosim na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo zimnicu od paprike i paradajza. Idemo! Prvo što ću raditi, očistit ću 2 kg opranog paradajza. Paradajz ću raseći na pola i očistiti središnji deo. Isjeći ovako na kriške i ubaciti u činiju. I tako ću odraditi sav paradajz. Očišćen paradajz prebacit ću u blender. I sada ću usitniti paradajz. Samleveni paradajz sipat ću u jednu dublju šerpu i tako ću samleti sav ostali paradajz. I ovako samleven paradajz stavljam na šporet. Uključujem šporet i dodajem 100 g šećera, 100 ml ulja, 50 ml 9% sirćeta. Sve ću ovo promešati i sačekati da proključa. Od momenta kada proključa smanjit ćemo malo temperaturu i kuvati 40 minuta. Dok čekam da paradajz proključa, očistit ću 2 kg opranih paprika. Šta ću raditi? Prvo ću skinuti ovako peteljku i raseći papriku do polovine. Evo ovako. I tako ću odraditi sve paprike. Očistila sam paprike, na isti način ću uraditi i sa ljutim papričicama. To radite po ukusu i ovdje imam 4 ljutih papričica. Isto ću odstraniti peteljku, ovako, i raseći samo kraj paprike. I tako ću raditi sa svim paprikama. Evo, paradajz je proključao i sad od ovog momenta kuvat ću ga 45 minuta, smanjit ću temperaturu i povremeno mešati. Dok se paradajz kuva, usitnit ću u presi 7 čenova belog luka. Usitnila sam beli luk, zatim ću 2 veze peršuna iseckati sitno. I evo nakon 45 minuta kako izgleda paradajz, pogledajte koliko se ukuvao i sada ću dodati beli luk. Dodat ću kašiku soli. Promešat ću. Vi začinite i so po vašem ukusu i sada dodajem unutra paprike.
I kada sam poređala paprike, samo ih ovako pritisnete da se potope u sos. I ja ću sad ovo poklopiti i ostaviti da se kuva dok paprika ne omekša. I evo nakon 40 minuta kako izgledaju paprike i paradajz sos. Omekšale su i sada ću dodati peršun. I sve to promešati i kuvati ovako još jedno 10 minuta. I evo nakon 10 minuta kuvanja zimnica je gotova i sada možemo da je ređamo u tegle. I ovde sam pripremila tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta i sada krenemo da ih punimo. I evo napunila sam jednu teglu i sada radimo tako i sa svim ostalim teglama. I tegle sam napunila i sada ću ih zatvoriti sa novim i čistim poklopcima. I ovako napunjene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, nosim ih na tamno i hladno mesto. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!